Evo me na jednom od najlepših mesta u Vrnjačkoj banji, jako lepo vidikovac. Ne znam koliko se to može vidjeti iza mene, ali ovaj deo ovde je šuma, ima dosta ptica, čuje se huk vode od ovog dole veštačkog vodopada. Banja je još uvek prazna, nema turista, mada se iskreno nadam da će od toka ovoga leta dosta njih doći, jer vani će biti nemoguće ići zbog karantina od 14 dana, tako da odmor bi trebao da traje 14 dana karantin kad se dođe, pa 14 dana odmora, pa 14 dana karantin, dakle meseci po dana toga verovatno neće biti. Tako da verujem da će Vrnjačka banja, dakle evo stavit ću sada prednju kameru, dakle vidimo kako to izgleda, veličanstveno je, dakle pogled je jako lep. I nadam se da će Vrnjačka banja biti posećena. Dakle, ovde imamo jedan molitveni dom koji se gradi, koji još nije gotov. Negde smo došli pred kraj, ali ova kriza je zaustavila proces izgradnje. Tako da, eto, sada je situacija pa je. Ali, uz Božju pomoć, u dogledno vreme i taj objekat će biti završen. Ono što je najvažnije je da u ovim danima koji su nesvakidašnji, vreme koje je nesvakidašnje, da budemo na onoj pravoj strani, jer vidimo dakle, da na svim nivoima pitanje ekumenizma dolazi do spajanja međureligijskog, stvara se platforma za novi svetski poredak, pitanje New Age-a takođe, tu imamo takođe ljude koji se uključuju u celu tu priču i negacija Hrista, njegovog božanstva, Boga kao stvoritelja, dakle to je takođe problem. Zatim imamo taj globalni ekonomski poredak, imamo globalni politički poredak. To je sada sve nekako nestabilno i svi su prilično naelektrisani i pitaju se šta će biti. Mi znamo koja je konačna agenda, dakle, konačna agenda je ono što verovatno mnogima neće biti drago, ali to će se svakako desiti. Za verujuće je najvažnije, ja mislim, u ovim danima da izaberu pravu stranu i da budu na pravoj strani, da možemo da budemo na Hristovoj strani, da dozvolimo Duhu Svetome da nas usaglasi sa Božjom voljom, sa njegovom reči, da budemo preporođeni i zapečaćeni za dan Hristovog dolaska i da ponosno nosimo ime Božje i karakter Božji na sebi, bez obzira što to neće biti tako popularno u novom svetskom poretku koji se želi sada uspostaviti, u poretku gde će biti ograničena prava i slobode, gde već jesu prilično suspendovana određena prava i slobode, slobode na kretanje, pravo na izbor, dakle te dve stvari su skraćene. Ono što se može desiti, a to je da u Americi taj njihov prvi amandman, dakle odvojenosti crkve od države, bude takođe možda u toku ove godine ili nakon predsjedničkih izbora na jesen, da bude uklonjen. I sve ukupno gledano, dakle, približili smo se tom vremenu o kome se govorilo u proročanstvima, vremenu koje neće biti uobičajeno i koje neće biti lako ni za koga, ali verujem da uz Božju pomoć oni koji su Božji, oni koji su sveti, da će moći kroz to vreme da izađu kao pobednici, kao verujući ljudi koji su popedili zver, žig zveri, ime zveri i broj imena njezinog. Zato je potrebno evanđelje, dobra vest onome koji jeste od večnosti, koji je postao čovek i utelovio se da bi spasao sinove ljudske. I mislim da u celoj ovoj borbi u kojoj učestvujemo, dakle, bit će dosta izazova, izazovno vreme. I ono što je bitno, a to je da će molitva morati da bude dominantno prisutna u životu verujućih. Molitva, post, dakle, razgovor sa Bogom, predanje Bogu. Dakle, jedan sveobuhvatna promjena života. Dosta je bilo vremena taljiganja. A, idemo, prolazi vreme, lepo nam je, nema potrebe da se nešto brinemo. Mislim da će to vreme, lepo nam je prošlo. I da neće biti tako jednostavno. I da zapravo mnogima neće biti lepo. I to će izazvati kod mnogih nemir, strah.
i zabrinutost. Ali taj strah i nemir će uglavnom biti zbog materijalnih stvari. A svako ko se ne odrekne sebe i ne uzme krst svoj, pođe za mnom, nije mene dostojan, kaže Hristos. Tako da sve materijalno mora ostati za nama. Ma koliko bilo veliko ili ma koliko bilo malo, svejedno je, to je naše, ono što mi imamo. Mi bi svakako želili da to zadržimo za sebe i da kada Hristos dođe da to nestane u tom trenutku. Međutim, izgleda da će verujući sveti biti stavljeni na jednu posebnu probu, kada će se to pitanje jako, jako potegnuti i kada će se mnogi i metka radi, nekretnina radi, bankovnih računa radi od reći Hrista. To neće biti lako. Dakle, kaže Hristos, teško je bogatome ući u carstvo nebeskom. On zapravo kaže, lakše je kameli da prođe kroz iglene uši nego li bogatome da uđe u carstvo nebesko. I zaista mamon, novac, bogatstvo je veliki kamen spoticanja za sve one koji žele da spremno dočekaju slavni veliki dan. I to će biti prekretnica za mnoge koji žele da idu u tom smeru. Pitanje da li će ići, da li će proći, koliko će proći i kako će se održati. Dakle, to je sve jedno veliko neizvesno pitanje, zato što je to pitanje vere. Evo da vodopad, Reštački vodopad i Vrnjačko banje, o tome pozdraviti se Vrnjačko banje. Jako je lepo ovde, vazduh je odličan, čist, nema naroda još uvek, banje je prilično prazno. Tako da svi vi koji želite da negde otputujete u vreme letnjeg godišnjeg odmora, evo Vrnjačka banja je zgodno mesto. Nisam tu da je reklamiram, ali stvarno je lepa. Evo ga ovde u blizini Japanski park. Dokrenem kameru. Dakle, ovo je jedno od istorijski najspecifičnijih vremena u kojima mi živimo. Kao što vidite, ovde je taj centralni park dole. Ima nešto malo dece koja se tu šetaju. Možda ovako da uključimo da se to bolje vidi. Dakle, trava je sveže ošišena i miriše. Jako je lepo. Tu je Japanski park u Vrnjačkoj banji. Ovdje imamo ta lepa drveta. Evo, samo malo su visoka pa ne može kadar da ih obuhvati. Možda ovako može bolje. I mirno je, onako baš zavajuće, prijatno, lepo. Dakle, tu su neki fotografi, nešto fotografišu, nešto se zbiva i dešava. I zaista ovo vreme, koje je istorijski najčudnije od svih vremena koje do sad znamo, je posebno u svakom smislu. Evo ovde imamo jedan lavirint napravljen od nekog žbunja. Mi smo takođe u vremenskom lavirintu kroz koji, ako ne bismo imali reč Božju, verovatno ne bismo znali kako da prođemo. Ali hvala Bogu da imamo orijentir, da imamo mapu budućnosti, knjigu Otkrivenja, knjigu proroka Danila, tu su Evanđelja i proroci, Jeremija, Isaija, Jezekiel posebno, i mali proroci Malahija i Joelo, koji nam na svakidašnji način, na ovaj ili onaj način, odslikavaju tu budućnost. Tako da, kada uđemo u lavirint vremenski, mi se ne možemo izgubiti. Jednostavno, postaje poznato ono što će se desiti, postaje jasno ono kako će se stvari odvijati i zato je važno biti u dobrom odnosu sa Tvorcem. Zato je važno poznavati njegovu reč, jer bez njegove reči teško da bi se iko mogao suočiti sa vremenom, realitetom u kojem mi živimo. Evo, sada ću ući u taj mali lavirintić. Dakle, vidjet ćete tu, to je sve od nekog žbunja napravljeno, zasađenog. I kao što vidite, uvek imate više
opcija putanja kojima možete krenuti, ali samo pod uslovom da imamo reč istine, onda možemo znati tačno kuda se kretati, dakle, onda nikakve barijere ne postoje. Jako taj globalni svjetski poredak želi da bude uspostavljen, ipak, evo što ovo lepo miriše, ipak ovaj, to neće baš ići onako kako su moćni ljudi zamislili, jer ljudi često zamišljaju i smišljaju stvari onako kako ih uše svrbi, svrbi onako kako se to njima dopada. Ipak, Bog ima zadnju reč. Tako da i u ovoj krizi, super krizi, u koju svet neminovno ulazi, Bog ima posljednju reč. I njegova reč je konačna, sigurna. I njegova reč će biti ispunjena doslovno onako kako je rečena. Zato je važno hodati sa njim i ne biti izgubljen, dakle, u vremenu koje dolazi. Evo, ja sad ću malo da prođem kroz... Oh, tu mi nešto je upalo u vrat. Dakle, to je nešto što je veoma, veoma zanimljivo. I ovaj mir ovdje je zaista izuzetan. Ono što je lepo u Vrnjačkoj banji, ptice nisu napustile, ostale su tu da borave. Jako je lepo slušati poj ptica, njihov cvrkot. Nema cvrčoka u travi ili šta već, zrikavaca, kako god, zato što je trava pokošena. Ali verujem da u večernjim satima su oni opet tu, da malo pevaju i orkestriraju za one prolaznike koji će se ovdje prošetati. I lepa je Vrnjačka banja u svakom pogledu. Dakle, lepi ambijent, lepi je prostor, ima dobru vodu. Dobro je zašetati se ovdje. Ima i neki mladi sa nekom kucom koja je vrlo radosna na šta se tu dešava. I pravi je užitak boraviti ovdje. Verujem da mikrofon hvata cvrkot ptica i njihov poj. Zaista to lepo. Evo ga, ispred mene je takozvani japanski park. To je zaista lepo sređen prostor. Ima i lepo drveće, zasađena trava, mali mostić. Dakle, sve u svemu jedan vrlo lep prostor za odmor, za šetnju preko dana u večernjim satima. Dakle, izuzetno lepo. I zaista, globalno gledano, ne trebamo previše da se brinemo o vremenima koje dolaze i koje prolaze. Bilo je i u prošlosti teških vremena, bit će ih i u budućnosti. A ovo vreme je vrlo specifično jer nije obično vreme, nije Hronos nego Kairos. Imate tamo u mojim predavanjima o tome. Vreme koje je sabijeno događajima. I ono što je specifično za ovo vreme jeste da ti procesi koji se odvijaju već, taj New Age, njegova dominacija u svetu, onda ekumenizam, ekonomska dominacija, prevlast Unije, Evrope, Afrike, Amerike. Dakle, svi ti procesi su u prošlosti bili, dakle, prilično usporeni. Zbog poznatih razlika i nesuglasnica koje postoje među ljudima. Ono što je sada posebno zanimljivo, a to je da su ti procesi ubrzani do brzine svjetlosti, ako tako nešto uopšte postoji. Prema tome, za ono što je u prošlosti bilo potrebno decenije pa i stoljeća da se neki procesi sazriju, da dođe do određenih promjena, to se danas dešava u roku od nekoliko dana ili nedelja. I ono što se primjećuje, to je globalno jedinstvo, bar na području Europske unije. Engleska i ona je tu negdje uključena, Amerika i ona ima isto
taj određen koncept, da se sve ubrze i da se sve to, taj globalistički sistem, poredak brzo privede kraju. Koliko će oni uspjeti u tome i koliko će to brzo ići, to je sada vrlo teško reći. Leto koje je pred nama bit će izazovno u svakom pogledu. Mnogi su očekivali da putuju na more, uplatili su aranžmane. Grčka, Turska, Španija, Maldivi, dakle sva ta razna ekskluzivna mesta. Međutim, to će sada biti nemoguće zbog karantina, čak je će biti teško i nemoguće otputovati u Crnu Goru. Pa i Grčka neće biti baš tako dostupna zbog COVID situacije. Izmišljene ili delimično tačne, kako god, sve jedno, uglavnom problem je tu. I mislim da, iskreno rečeno, sve će to, kako bi rekao jedan pesnik, narod premlatiti. Na kraju krajeva, ljudi će ipak shvatiti na kraju da su prevareni i da ta prevara koja sada izgleda nepobedivo, da će ona ipak biti privedena svom kraju. Imamo jednu viziju u knjizi proroka Jeremije, gdje je rečeno da ide i da kupi njivu. U toj viziji je bilo rečeno da će se u Jerusalimu ponovo trgovati, kupovati i prodavati. U tom kontekstu, u jednom od poglavlja u knjizi proroka Jeremije, imamo jedan san koji je Jeremija usnio. To je san kako se deca igraju po parkovima na ulici, kako starci se na ulicama i u svojoj časnoj starosti dočekuju svoju starost. To je tekst koji govori, to je bio jedan san, kaže Jeremija, to je bio jedan lepi san. I zaista, kad nekako razmišljamo o toj novoj zemlji i novom nebu, i kada pogledam svu ovu lepotu oko sebe, ovaj uređeni park, evo to je ovdje, ovaj centralni ispred mene, nekako je to nešto prelepo. Jednostavno, lepo drveće, gorostasno, onako ponosno tu stoji. Ptice tamo gore na granama pevaju i to prelepo pevaju. Dakle, imamo dece, ne mnogo ljudi, puno mama sa decom. Dakle, imamo jedan jako lepi ambijent. I kada razmišljamo o novom nebu i novoj zemlji, nekako me ovaj park podsjeća na to. Poj ptica je tu, nisu uplašene od prolaznika, one šetaju po parku mirno. Navikli su na ljude, niko ih ne goni, niko ih ne dira. Ljudi nisu njihovi predatori, inače najgori predator na zemlji je čovjek. Nekako je zaista prelepo, kako izgleda to sređeno, zaista prekrasno. I lepo je biti ovdje, dakle u ovom prostoru, malo čući u hladovinu, jer je malo i toplo. Jedino ove vrane i svrake, one su grozne, nadam se da ih na nebu neće biti ili će malo lepše pevati. Jer umjesto da pevaju, one grakću i to baš nije lepo zaslušati. Inače su tu ove druge ptičice, ima ih u velikom broju. I kad god zaželim da ih slušam, ja dođem u Vrnjačku Banju. Zato što ovdje stvarno možete biti u prelepom ambijentu. A ptice su tu, nisu pobegle i uživaju da pevaju svoju pesmu. A sad im je vreme kada one pevaju u najveću. Dakle, nešto izuzetno lepo. I ovo je sve Bog dao kao neki predujam. Da zamislimo kako će izgledati zlatne ulice Novog Jerusalima. Ovdje imamo dole pehaton, dakle, rađeno od betona, gore neki asfalt, neka staza za automobile. Pa su tamo malo pregradili da ne mogu da prolaze. A opet je lepo. A Biblija kaže da će Novi Jerusalim biti Golden City, zlatni grad. I ima jedna pesma, Zlatni grad, našeg mesto gdje trebamo stići. Ovi ptice, evo vidite ih ispred, samo da im da mogu da zoomiram. Evo ga, tu je Gosin Detlić, on nešto skakuće i baš se mnogo ne sekira. Evo ga tamo, kako leti. Dakle, jako, jako lepo.
Sve u svemu, dobro mesto za odmor, da se duh odmori, da se duh inspiriše, da se napunimo tak pozitivnog naboja, emotivnog. I lepo je doći ovde u Vrnjačku Banju i biti tu, svi koji imaju te mogućnosti da sebi to plate, da tu borave nekoliko dana. To je bilo fino. I nekako, posle sve ove krize, kad jednostavno duh nam je nekako potamneo, slomljen je, nije loše doći na ovako jedno mesto, na duhovnu rehabilitaciju. I to je zaista lepo što imamo i u našoj zemlji ovakva mesta. I lepo je što imamo gde da dođemo, kao što ima i u svakoj zemlji, nije samo ovde, da se dođe, da se odmori, da se napune baterije, da se malo nadahne naš duh, da malo oživimo i da malo nekako progledamo, da ne budemo više onako utučeni. I zaista, ovaj drugi dan slobode posle robije od 50 dana u ovoj državi, i nekako je lepo kada je sloboda tu. Oni će hteti da nam tu slobodu uzmu, ali to neće uspeti, najverovatnije 99,9%. Evo ga jedan gorostasni hrast, nešto jako lepo. Dakle, ovdje imamo taj Merkur, dakle, za one koji dolaze na terapije, ali dovoljna je terapija prošetati, popiti vodu i biti u miru, to je nešto izuzetno. Hvala vam na pratnji i što pratite moj YouTube kanal. Pozdrav iz Vrnjačke Banje.